Ljubiša Preletačević-Beli, trenutno najpopularniji političar u rodnom Mladenovcu, ali i Srbiji. Samo jako! Svojim izbornim sloganom Samo jako osvojio je sugrađane i na lokalnim izborima ubedljivo se pozicionirao kao najjača opozicija. Princ na belom konju! Tako je! Svaka čast, brale! Hvala lepo! Napravit ću vam pijacu na dva sprata. Najiskreniji je čovjek, inače ovi svi lažu, svi lopovi, brate, drugo stali. On da ti kaže, kaže otvoreno i gotovo. Pa lepo je, mlade dečko, može da sve da savlada, normalno. Sve mlađima ostaje, a ne lopovima. Mislim da su dobri zato što su nova energija, potpuno su mladi, nevini, neiskvarani i mislim da imaju dobre ideje. 24-godišnji komunikolog Luka Maksimović i godinu stariji pravnik Stefan Gajić, pseudonimima Ljubiša Preletačević-Beli i Nebojša Prilepak, pokazuju, kažu, šta misle o postojećim političkim opcijama. Kako se oni ponašali do sad? Ovo mi što radimo, ovo je nešto interesantnije od onoga što oni rade i čistije. Iako je, kako vi kažete, parodija. Mislim, cela naša politička scena je parodija već godinama. Ovo mi što radimo, ovo je parodija, molim. Kažem da se politika parodira s nama 25 godina unazad. Tako je, ali ovo je parodija. Ljudima je dotle došlo da im se ova parodija sviđa. Znate, ovo je neka vrsta predstave. Da li ste spremni za pravog lidera Ljubiša Preletačević-Beli? Na kampanju su potrošili 38 dana i platili je, kažu, koliko Beograđani jedan ručak. Ulazak u politiku vide kao neminovnost. Znate šta, kad sam video koje glave sve se bave politikom ovde, rešio sam da promenim to. Što je mnogo, mnogo, znate. Jel me kapirate? Beli i Prilepak u Skupštini Mladenovca sedeće kao Luka i Stefan. Iza parodije kojim su postali najjača lokalna opozicija stoji, kažu ljudi sa njihove liste, bunt protiv činjenice da u svom gradu umjesto opozicije imaju preletače. U Mladenovcu se prošle godine promenila vlast, gde se bio na vlasti do skoro. Dobar broj ljudi iz prošle vlasti samo prešao u ovu novu. I to vrlo visokih ljudi. Tako da mislim, ko je to promena, ko je to? Čemu se glasa kad samo isti ljudi pređu sa jednog mesta na drugo? Na političku scenu Srbije stupili su kao senzacije o kojoj izveštavaju svetske agencije. S obzirom na to da je svakom ko u politiku uđe želja da postane vlast, ko zna šta će da bude do sledećih izbora. Ali i to za koalicije, ja vam garantujem da treba da se zalepimo za SNS, da uđemo u vlast. Ja sam ti rekao, nemoj o tome da pričaš, narod je rekao, nećemo u koaliciji, nećemo da idemo, što si dosadan. Pa zato što, pa što će radimo u opoziciji na lokalu? Jelena Glušac, Al Jazeera, Mladenovac.